Blagosiljaću Gospoda u svako vreme, hvala je njegova svagda u ustima mojim. Gospodom će se hvaliti duša moja, neka čuju krotki i obraduju se. Uzveličajte Gospoda sa mnom i uzvišujmo ime njegovo zajedno. Traži Gospoda i usliša me i od svih nevolja mojih izbavi me. Pristupite njemu i prosvetlite se, i lica vaša neće se postideti. Ovaj ništi zavapi, Gospod ga usliša i od svih nevolja njegovih spase ga. Postavit će se oružan anđeo Gospodnji oko onih koji ga se boje i izbavit će ih. Okusite i vidite da je dobar Gospod, blago čoveku koji se nada u njega. Bojte se Gospoda svi sveti njegovi, jer nema oskudice onima koji ga se boje. Bogati osiromašiše i ogladneše, a oni koji traže Gospoda neće se lišiti nijednoga dobra. Odite čeda, poslušajte mene, strahu Gospodnjem naučit ću vas. Koji je čovek koji želi života, koji ljubi da vidi dane dobre. Uzdrži jezik svoj od zla i usta tvoja da ne govore laž. Ukloni se od zla i čini dobro, traži mira i idi za njim. Oči su Gospodnje na pravednima i uši njegove na molitvu njihovu. Lice pa Gospodnje je na činitelje zla, da istrebi sa zemlje spomen njihov. Zavapiše pravednici i Gospod ih usliša i od svih nevolja njihovih on ih izbavi. Blizu je Gospod skrušenih srcem i smirene duhom spasit će. Mnoge su nevolje pravednih i od svih njih izbavit će i Gospod. Čuva Gospod sve kosti njihove, nijedna od njih neće se satrti. Smrt je grešnika zla i koji mrze pravednika prevarit će se. Izbavit će Gospod duše slugu svojih i neće se prevariti svi koji se